Sarapnjeva, to je moje lično ime. Zaista bih želela dečici da poželim srećan polazak u školu, ali ujedno i roditeljima, bakama, dekama, to je zaista jedan veliki dan i da kažem, jedan novi početak za decu iz vrtića i zabavišta prelaza u školske klupe. Zaista je veliko uzbuđenje i ovaj dan koji pamtimo svi mi čitavog života. Poželjela bih im puno sreće u radu i da steknu prijateljstva za ceo život. Grad Pirot se godinama trudi da puno ulože u škole, dakle, samo u budžetu ove godine smo za osnovne škole izdvojili 80 miliona dinara. Trudimo se da bude infrastruktura dobra, da svake godine jednu novu školu obnovimo, tako da ćemo to i dalje činiti. Pripremili smo i neke pokloniće za sve prvake, takođe i za dečicu korisnike dečijeg dodatka imamo 10.000 jednokratnu novčanu pomoć i udžbenike besplatne i besplatnu užinu za treće dete i za decu korisnika centra za socijalni rad. Ja vama želim puno sreće, dečici želim da ovaj dan pamte čitavog života i da svi zajedno uživate u sa novim učiteljima i učiteljima takođe može ovako sreće, vjerujem da su i ono uzbuđeni podjednako kao i svi mi ostali. I direktorici, naravno. Neka se sreća.